Turnir u šutiranju trojki na koš koji je u nedelju održan u Obrenovačkoj hali sportova na teren je izveo oko 100 sportista. Svi oni imali su samo jednu želju, da budu što uspešniji kako bi pomogli maloj Nikolini Petrović. Želim da se zahvalim svim klubovima koji su prihvatili učešće i organizaciju, samom učešću. To su Košarkaški klub Radnički, Playmaker, eto ABA u kojem smo mi i šahovski klub Jose Raul Capablanca, odbojkaški klub Tent. Mislim da ima i ovde učesnika koji trenutno se uopšte ne bave sportom ili bar nisu aktivni u košarkaškom sportu. I ovom prilikom želim da se zahvalim svima koji su se prijavili da pomognemo maloj Nikolini da uspe u svom ozdravljenju i u svojoj borbi do potpunog oporavka. Iako smo obrenovačke odbojkašice navikli da vidimo u drugačijim okolnostima na terenu, njih 14 je odlučilo da se okuša na košu. Mi smo uvek tu i uvek se odazovemo pozivu za ovakve akcije. Prosto smatramo da kao jedan od velikih kolektiva u gradu moramo pomoći svakome kome je potrebna pomoć. Gradska opština Obrenovac maksimalno je uključena u realizaciju svih sportskih programa u Obrenovcu, međutim uvek daje podršku ovakvim i sličnim sportskim događajima. Trudimo se da, pored svih, naravno kao što sam i pomenuo programa, maksimalno zdušno podržimo sve aktivnosti kako bi na neki način uspeli da maksimalno pomognemo svim našim sugrađanima koji su u nekoj vrsti potrebe. Ja se nadam da će biti što manja potreba za takvim stvarima, ali kada do toga dođe svi moramo biti solidarni, moramo biti plemeniti i humani i moramo dati svoj maksimum. Osim što već mesecima građani Obrenovca slanjem SMS poruka izdvajaju sredstva za lečenje Nikoline Petrović, i ovoga puta su Obrenovčani ostavljali u kutiju priloge onoliko koliko je ko mogao.